U petak 25. novembra održali smo okrugli sto o kvalitetu voda u Vojvodini u okviru ETNAR projekta. To je projekat zagovaračke mreže nevladinih organizacija za održivo upravljanje resursima i za održivu energetiku u zemljama Zapadnog Balkana i Turske. Ovo je jedna od poslednjih aktivnosti bilo u okviru ovog projekta koji traja još samo mesec. Nadamo se i produžetku ovog projekta jer vidimo da smo puno dobrih tema pokrenuli. Jedna je ovaj okrugli sto koji se bavio pitanje vodama, naročito u Vojvodini. Zato smo se odlučili da održimo u Novom Sadu. Okupili smo nevladine organizacije, predstavnike nekih institucija kao što su inspektori, imali smo i predstavnicu, narodnu poslanicu Nadu Lazić, znači iz, da kažemo, Republičkog parlamenta, imali smo novinare pojedine i određene pojedince, profesore sa Prirodno-matematičkog fakulteta i druge aktiviste. Ono što smo zaključili, samo okrugli sto je naravno mesto da inicijalno mapiramo određene probleme i da na kraju sa tim problemima izađemo dalje prema donosiocima odluka, ali vidimo ova tema je jako široka. Nažalost nismo uspeli da obezbedimo govornike iz komunalnog preduzeća Vodovod iz Novog Sada. Oni su obećali nekom drugom prilikom da će da dođu, što je lepo i pozitivno. Tako da smo se više bavili problemom zagađenja voda, površinskih i podzemnih, nešto manje kvalitetom same pijaće vode. No znamo da i kvalitet pijaće vode naravno zavisi kakve su nam površinske i podzemne vode. Bavili smo se jako puno problemom učešća javnosti. Mapirali smo da je nedovoljno učešće javnosti u donošenju propisa, da se oni donose po hitnom postupku, što jako ne valja, posebno nema učešća u donošenju izvršnih propisa, pravilnika, uredbi koji su tehničke stvari, ali koje mnogo toga u ovoj oblasti, u oblasti zagađivanja i tako dalje, definišu mnoge stvari, znači tu apsolutno javnost nije uključena i to je jedan veliki problem. Drugi problem je da li imamo dobre zakone ili nemamo. Konstatovali smo da su zakoni koliko toliko usaglašeni sa propisima Evropske unije, idemo u dobrom smeru, međutim implementacija je veoma loša. Jako je to problematično što se niko u zemlji ne bavi sprovodljivošću propisa. Niti kad krenemo da donosimo neki novi propis, da li su efekti prošlog propisa bili dobri ili nisu i gde smo pogrešili. Znači, takve analize niko ne radi. Zatim, pričali smo o kaznenim merama, jer da bi se zakoni bolje sprovodili, potrebne su nam kaznene mere u zakonima. Znamo te principe, zagađivač plaća, znamo sve te principe, ali ih slabo sprovodimo. Zašto? I dolazimo u situaciju na terenu da znači su kazne male i zagađivačima se više isplati da plate kaznu i da nastavi dalje, da zagađivaju kao što su i dalje. Zatim imamo problema sa monitoringom. I to naravno u usaglašavanju sa Evropskom unijom morat ćemo mnogo da radimo da popravimo taj monitoring i finansiranje je problem i tog monitoringa i svega ostalog. Znači imamo istorijsko zagađenje koje je ostalo posle raznih situacija sa fabrikama u restrukturiranju, u stečaju, fabrike koje su prestale da rade, ali su ostavile svoj otpad. I taj otpad najčešće završava blizu reka. I I niko nije nekako nadležan. i niko nije nadležan.
I naravno, to treba sve neko da očisti, to sve treba neko da izvrši određenu remedijaciju. Čuli smo primer, naravno, Vrbas, imali smo predstavnika, znači, iz ekološkog pokreta Vrbasa, Ratko Đurđevac, koji nam je govorio i dalje o problemima u toj opštini, kako to je jedna velika crna tačka koja je najzagađeniji deo vodotoka u cijeloj Evropi. I pričali smo i o tome to nerazumevanje kako rešiti problem otpadnih voda i za reku Krivaju, koja je najduža reka u Vojvodini, koja cijelim tokom prolazi, kako bi trebala svaka industrija da ima neke svoje pretretmane i tu nema nekog dogovora, znači sama industrija, kako to da reše, šta bi bilo najoptimalnije, koliko tu mora svako da uloži. Problem su to su infrastrukturna ulaganja i problem je naravno tome, to se sve do sada odlagalo, da li će nas Evropska unija naterati ili mi sami sebe da dovedemo životnu sredinu u bolje stanje, zaista ne znamo. Pričali smo, znači, da samo tri vodotoka od ukupno 37 u Vojvodini zadovoljavaju kvalitet voda na svim deonicama. Znači, to je prilično onako crvenim na svim mapama obeleženo, postoje izveštaj na Agenciji za zaštitu životne sredine o svim tim postignutim dobrim statusima voda, ali zna se da su vode Vojvodine najugroženije zbog male količine tih protoka i male moći samoprečišćavanja tih voda, a nažalost su naši vodotoci postali recipijenti za otpadne vode, znači i za industriju i za komunalne otpadne vode, znači kanalizacije koje isto tako nemaju svoje prečistače. Subotica je jedan od retkih gradova koja ima prečistač otpadnih voda i mislim, to se možemo pohvaliti sa time, ali ostala mesta nemaju i to je ono što ćemo morati u buduće da radimo. Znači, bili smo dotakli temu i inspekcijskog nadzora, bili smo dotakli temu i da li građani smeju prijavljivati probleme na koje naiđu u svojoj okolini i došlo se i toga da neki, kao imali smo slučaj Vavroša, bivaju zastrašeni protiv tužbe, bivaju podignute i tako dalje, tako da smo došli i do sudstva i trećeg stuba Arhuske konvencije i pristupa pravosuđu kada su u pitanju prava koja garantuje Arhuska konvencija. Mi ćemo naravno ove zaključke i da dalje razmotrimo i na nacionalnom konventu u Evropskoj uniji kada budemo imali nastavak naših tematskih sesija koja će se baviti temama iz poglavlja 27 i ovo nam je jedna dobra polazna osnova da dalje, znači ovo je bilo samo input iz Vojvodine, ali dalje i na nivou države razmotrimo šta su sve problemi koji su hitni i koji zahtevaju jedan pristup drugačiji u sagledavanju problema i šta ono što je, da kažemo, civilni neki doprinos civilnog društva u tome. Mi takođe učestvujemo sada u ovim novim slušanjima Odbora za zaštitu životne sredine, javnim slušanjima, gde se takođe mapiraju ti problemi i gde smo čuli da se menjaju zakoni iz oblasti životne sredine, zato što su
sad konstatovano je da su neprimenjivi. Naš stav je da to i nije baš tako i da je potrebno, mnogo toga je već urađeno što se tiče mapiranja problema kroz razne projekte, kroz mnogobrojna već održana i javna slušanja i okrugle stolove i tribine. Takođe, kroz Privrednu komoru industrija je imala svoje skupove, tako da sve se već zna šta su bolna mesta i bolne tačke. Međutim, problem je najviše ko će to da uradi, koliko te institucije imaju kapaciteta, počevši od samog ministarstva, pokrajine, lokalnih samouprava, inspekcija, ko su ti koji sprovode zakon, znači problem nad samih nadležnosti i dalje problem finansiranja. Ključna stvar će nam biti zaista u buduće finansiranje i onda smo se dotakli i tog zelenog fonda koji je planiran da bude operativan od januara 2017. godine. Međutim, koji je ponovo budžetski fond i koji nije namenski, da sve ono što se uliva u njega mora da se vrati nazad u životnu sredinu koja zaista, u kojoj se zaista sada malo izdvaja. I ako želimo da napravimo pomake u ovoj oblasti, morat ćemo zaista ozbiljno da se pozabavimo tim finansiranjem. A mi imamo situaciju da nama za bilo koji zakon koji pravimo u oblasti životne sredine, mišljenje koje ide na kraju svakog zakona, zaključak Skupštini bude za ovaj zakon nisu potrebna nikakva sredstva. Znači, dok god budemo imali tu situaciju da čitav parlament zaključi da za implementaciju integrisanog sprečavanja i kontrolu zagađivanja ne treba ni jedan jedini dinar i u budžetu ne budu alocirana sredstva da se stvari pokrenu i promenu, dotle mi nećemo moći mnogo toga uraditi.